Čim je sunce, dobro su. Čim je lepo. Da, stvarno. Poželimo dobar dan i ne vidimo vas često. Evo jedna lepa prilika, jedan veći koncert, evo, posle koliko vremena, da kažem? A mi smo stalno na velikim koncertima, ali van Beograda. Beograd radimo samo kad je neka godišnjica, 30, 35, 40, 45, 50, 56, 50. Ali zašto toliko čekate kad ljudi stvarno vole vašu muziku? Mnogo zahteva, nervoze, stresa, organizacija. Imali smo sad ponudu za Sava centar, mislim da ćemo to prihvatiti u 2026. Pa ćemo to napraviti, ali više smo fokusirani na trgove, na te male domove kulture koji su, recimo, 400-500 mesta koji imaju akustiku i tu stvarno uživam. Djeco, u čemu ti uživaš? Koje ti više koncerte voliš? Prošli je bio Maestraman, bio sam na njemu. Proslava koliko godina je bila? 40. Da, ali je to bilo, u stvari, 41, pošto je bila korona, pa smo onda morali to sve da prolongiramo za godinu dana. A što se tiče koncerta, ja mnogo volim intimnije varijante. Meni je to, zato što volim komunikaciju, direktnu komunikaciju s ljudima i onda se tu i šalimo i pričamo svašta nešto. Nije kao veliki. Veliki koncerti su stvarno lepi i onako kad ti zapeva ogromna količina ljudi, to je fenomenalno. 5. decembra smo, izvini što prekidam, smo u Plavnici, to je 15 km, 20 od Podgorice, to je neki resort, mnogo lep prostor za sliku. Radili smo ga prošle godine, bilo je fantastično. Ja volim takve koncerte. Inače, bližimo se, nova godina je jako blizu, često se rekritira novogodišnji program Lepe Brene. Stvarno, nisam znala za to. Da li to prijateljstvo i dalje traje? Si bila njen gost i često si na Grandu i taj show je bio fantastičan. Kako se odnosima sada, da li te sada zove na neka gostovanja? Pa ne, mislim prosto prošlo je stvarno jako puno vremena, ja mislim da je to bila neka 2001. godina, mnogo je prošlo, ali generalno to se radilo 2 meseca i u to vreme smo se stvarno svi družili, da, Leontina, Romana, Tatjana, tako je, i ja. I znam da su se klincima je bilo mnogo žao mene, zato što sam jedina bila brineta, sve su bile plavuše. I to se setim da je bila onako priča, kao pa zašto nju, pa ona jedina ima brown kosu. Mnogo nam je bilo lepo i mislim da je to jedan od najlepših show programa koji su ikad bilo gde urađeni. Tako da mi je drago što sam deo istorije. Kako sada gledate na estradu ovu koja se sada, ovu postavu sada, muziku, muzičku scenu, generalno sve što se dešava? Pa ne gledam. Nama je samo bitno da smo i dalje deo te sredine i da se bavimo i dalje tim poslom koji jedino znamo i volimo da radimo. Znači, ja ne volim to estrada, mislim da je to pežorativno naziv. Možeš reći scena. Muzička scena je mnogo lepši izraz i uživamo i dalje u tim koncertima u studiju kad radimo za druge. Evo, radimo nešto, uskoro ćemo da narodujemo, to je neka saradnja između Radovana, mene i Pute i bit će jako interesantno. Ali baš interesantno. Kako si ti uključena? Kako? Pa je. Živim čovek. Što se dešava sa studijom? Bio je studio aktor od Zana. Izašli smo. Ne, hvala Bogu. Jeste. Ali to je, znaš kako, to je rupa bez dna, mislim, to je stvarno nešto, a pritom Žika koji ne zna pritisli dugme, on ne zna upali kompjutera, kamoli miksetu, tako da, ipak smo shvatili da to nije za nas. Tadašnji direktor studija, Branka Rija, poslali, on je bio u Londonu na stažiranju i da se obuči sa tom tehnikom, jer ja nisam imao pojma. Ali je bilo fantastično iskustvo i kažem, rastali smo se u fenomenalnom odnosu i sa Bojanom i sa njegovim tatom i danas smo prijatelji i to je velika stvar i lepa priča. Radili ste muziku uspešno i dalje radite. Ko vam je inspirativan od novih izvođača za koga biste možda radili ili možda imali kolaboraciju sa njim? Da li postoji neko ime koje si? Odmah si se okrenuo prema meni. Ima Dušan Kurtić, evo mi smo mu dali pesmu na poklon,
Kako se zove pesma, kakav ti je tekst? Odelo tuge se zove. Odelo tuge i on je to završio, uradio je aranžman. Sad će to spot sve da krene polako. Snima spot i pojavit će nešto radimo sa Bojanom Savenov. Da. Mislim da ona ima stvarno velike kapacitete, ali da nije dovoljno pokazala šta može, a pritom je super lik. A što ne pitate kako se osjećam kao kandidat za Oskara za sporednu ulogu u filmu Hajduk u Beogradu? Traje samo 15 sekundi, ali to će ostati. To je maestralno, maestralno. Svi pričaju o njegovom outfitu. Kako si se skocko, a? Sjajno, sjajan film i svima preporučujem ljudi, pogledajte Hajduk u Beogradu. Film bez psovanja, bez politike, toliko human, toliko divan. Čekaj, Jelena, evo i tebe svi pamtimo po duetu Da li me vara sa tobom, koji je bukvalno bomba i dan danas, evo, buknuo je... Žika nije pričao sa mnom 3 dana. Zašto? Pa zato što Marina me zvala i pitala me da li bi, rekao, Maki, što se mene tiče, sve što kažeš, to je nešto što se unapred zna da će bude dobro. I nisam rekla Žiki. I jao, naljutio se. Šta se tebi tu nije dopalo? A nije mi se dopao pravac muzički te pesme. Ali vidiš da to ispade pop. Ali na kraju je to puta uradio i populiru. Da. On je stari risac i stari majstor, moj brat, i to zvuči fenomenalno. Bez toga ne prolaze večer za 90, to je 2000-ti, to je Gina Kostić. Pa i sad vidim da puštaju da slučaju pesmu fenomenalno. Da li bi nešto tog tipa odradila sada? Sada ja da pevam to, tako nešto. Pa ne znam, nekako mislim da je prošlo dosta vremena, da nisam ja više za te neke varijante. Mora u skladu sa svojim godinama. Moraš i da se oblačiš u skladu s godinama i da pevaš pesmu u skladu s godinama. Naravno, ne mislim da budem Josipa Lisac još uvek, ali potrudit ću se nekako malo da živnem. Ja moram da vas pitam, ne znam da li su kolege pre, kako vas ne funkcionišati? Dođe nekoga do sukoba mišljenja? Ma kako ne? On daily basis. Na dnevnom nivou. Ima jedna divna anegdota. Naš kućni prijatelj, gitarista, nažalost nije više među živima, Nebojša Zulfikar Pašić. Zvani Keba. Brat jednog divnog pijaniste, Bojana Zulfikar Pašića, je dolazio i svaki dan smo radili na novim pesmama, on je zamenio Radovana i stalno je bio kod nas u stanu. I krenemo da se kačimo oko, recimo, harmonije, ono misli da treba harmonski drugčije da reši, i to kreće tako ludilo, tako psovanje, taka histerija. I samo vidiš Kebu koji uzima, Zulfikar Pašić uzima gitaru i kreće da pakuje gitaru i kaže idem ja polako, idem, pa nemojte tako, kaže mu jedan sedi, rešava ukrštene reči, to je nama na dnevnom nivou. Tako da, sukob mišljenja oko muzike imamo. Ali to je konstruktivna stvar, mislim, to kad se neko sukobi s mišljenjima u vezi nečega što je kreativno, to je stvarno dobro. Dobro što mi daje, da kažem svoje mišljenje, a nekad ga i usvoji. Je li mogu vas biti za kraj na festivalu se nedavno i Da. O čemu ste? A ja ću pamtiti sigurno po odličnim tekstovima, dijelovima tekstova i cijelim tekstovima koje je radila. Evo sad sam pričao sa Željkom Samardžićem i za njega je uradila. Za Leontinu je dosta radila. Za mnoge. I stvarno lepe pesme je pravila, ali mislim, ja ću da je pamtim po druženju i opet tim konstruktivnim svađama sa Marinom, pošto su njih dve stvarno bile kao dve sestre. I eto, ode Ljilja za Maki. Ali žao mi je svakoga ko ode, koji je ostavio neki dobar trag u muzici ove zemlje, i eto, postaje tuga i pamtit ćemo ženu po tim njenim divnim tekstovima i to je ta priča. Hvala vam puno. Ništa, hvala vama na ovom suncu.